Jesi li zadovoljan? Što misliš o Popovs? Pa mislim, ja zadovoljan sam. Mislim da imamo kvalitetne igrače, tako da mislim da će to biti okej. Okay. Lijep opis, da. Jesi zadovoljan? Pa jesam. Jesam, koji je uvijek standardno? Prvi ili drugi? A znači, pa mislite li da možda bi trebali još nekog ubaciti, vam nešto nedostaje? Nemam koga više ubaciti. To je takav kadar, nemam apsolutno nikakve druge igrače, to je to što imamo. Previše ne, možda nešto, ali to nije sad važno. Nije važno sad više. Da. Toliko detaljno nisam vidio, ali mislim da je to bilo. Mislim da imaju jako dobru i napadačku igru i obrambenu igru, pogotovo Guardiol i pogotovo sad Budimir koji ima jako dobru ligu u Španjolskoj. Osobno ne, osim Oršića ne. Šta mislite, koliko daleko može dogurati ta Dalićeva Hrvatska na Euru? Vidjeli smo prošlih godina dokud može dogurati, pa do kraja, normalno. Ja znam da može, sad ima dosta igrača koji su dosta dobro u formi. Malo me možda Brozović brine, ne znam kako je u njihovoj ligi, on je jedan od ključnih igrača koji je dosta nezemljiv. Ali ostali ima dosta igrača koji su u dobroj formi sad. Može. Ja mislim da su naši dečki gladni tog uspjeha na europskom prvenstvu. Pa gle, trebamo imati igru, trebamo imati motivaciju i naš narod da bude tu uz nas sve. Tako da ćemo daleko progurati. Polufinale definitivno. Jeste li vi vratili možda Marka Livaju u reprezentaciju? Ne bi. Sam je se otišao, mislim, doviđenja i s Bogom. A ni ponašanje se baš nije pokazao, pa ni u Hajduku se isto tako ponašao. Rađe ne bi igrao nego bi, mislim. Halo? Ne. Njega ne, ni pod koju cijenu. Zašto? Ne. Zato svojim ponašanjem nije zaslužio. Za to treba zalaganje, ne? I volja. A sad, čisto da ga vratimo, ne znam, to najbolje oni znaju, Dali zna najbolje. Sad. Na njemu je. A je li Bruno Petković najbolji hrvatski napadač? Nisam siguran, mada sam Dinamovac od glave do pete, ali nisam siguran. Kad mu se da, daleko da je, ali kad mu se da igrati. Uz Budimira da. Uz Špica što se tiče toga da. Znači Budimir i Petković da. Brekalo iz Hajduka zaslužuje barem predpoziv Dalića, što mislite? Pa može, ajde. Bolje Brekalo nego Livaja ne. Možda iz fore pred pozev, ali kvalitetom trenutno ne. Čak ni Oršić nije zaslužio isto, kao što ga nije ni dobio. Pa mislim da selektor bira i vaš izbornik bira napadače sa ogromnim iskustvom i koji će u datom trenutku odlučiti utakmicu. Ja mislim da ovo Brekalo treba još da se dokaže, možda da ide negdje u neki evropski klub da bi dobio vizu za repku. To je to.